Glavna stvar ili da mi to uspuzi što je pa jeste. Poslednjih godinu dana, godinu i po do dve. Da, da. Super. Jao, ljudi, sad ćete da vidite. Meni baš zabavno sa njima. Tri sestre. A one da bi me zavarale i da bi me otežale posao, one su se obukle isto. I naravno liče. I jedna je Marijana, jedna je Tamara, jedna je Teodora. Ali bi ja sad znala ko je koja. Pomoći ćemo vam. Da. Ovako. Zdravo. Ovo je Mate i to znam 100%. To mi je najlakši deo. Inače su mnogo slatke. Imaju svoj Instagram profil koji se zove Sweet Sisters. I pravite torte koje su drugačije od onih na koje ste navikli. Odnosno, vizualno su drugačije. Imaju dekoraciju koja je specifična, vidjet ćete. Zato smo ih izvali. Ali, možete ispred malo časovu samo da izađete? Ovdje skroz ispred. Skroz ispred. Može. E ovako. I sada. Sad ću da kažem. Ti si Marijana. Tako je. Bravo. Ti si... Pa znam ne da to. Teodora. Teodora, bravo je su. I Tamara. Da. Tako je. Ti namjerno to meni uradila da si se obukle. Pa malo da zavaramo kraj. Ko je koja? Šta kažeš? Ves, aj ti pogodi ko je koja. Sad mene najlakše. Mene najlakše pogoditi jer... E, aj sad. Marijana. Jeste? Teodora. Da. Tamara. Da. Nataša. Bravo. Nije lako, zato što liče i mislim... Stani, ali možemo na sredini emisije da te pitamo opet da znaš koja... Na sredini emisije da me pitate ponovo. Može. Pa može, pomoći ću. Tada ćemo im pomoći. Ja ću se nije da ponavljam u sebi. Kako koja ide? A, te, sorry, mi je tamo, ovo mi je tamo. Ideš u publiku? Ajde, ajde. Ko? Ajde. Da pitamo publiku? Tako je. Ajde, ne, stani. Ajde. Ovo se pomešamo opet. Pomešajte se opet, da. Ne da se pomešaju prvo. Dobro. Ajde. Marijana je u sredini. Jeste. Dobro. Aha. Ko je ovo, ko je ovo? Desno T. Nije. Teodora, tamo. Ovo je zabavno, super. Ne. Žene, ajmo. Ajmo. Inače, mešaju ljudi koji vas ne znaju dobro, naravno. Kad se prvi put negdje. Pa da. Možda više vas dve. Možda sam ja kao najmlađa. Da je razlika između tebe je 10 godina. Tako je. I tvoj sin. Jeste moj sin. Koji ima 10 godina. Da. Matej, šta ti radiš sa velikim tetkama? I još mama pride. Uživaš. Uživam i igram košarku. Volim da igram košarku. Košarku? I moj sin mnogo voli da igra košarku. Jele, već treniraš negde ili onako? Da, u vizuri. U vizuri? A pa bravo. A ja ti ove tetke prave i mama kolače i sve ostalo? Da, obožavam da jedem. Obožavaš? A to nekad smaraju? Vidi se. Ne, dobre su. Da. Dobro, ako budeš imao neke probleme, javi mi, molim te. Nemaš. Bravo. Mora on nas da sluša. Mora? Mora. Ako hoće kolače. U većini smo. Boga mi vas mora svaku da sluša. Da. Tako je. E, pa ženska, hajde da vidimo onda šta nam sisterke prave. Odnosno, pogledat ćemo poslije na Instagram profilu, vidjet ćete kakva je dekoracija onako. Kao kartun, kao crtani film. I kod nas to nismo imali, dok se vi niste pojavile. Da. Kako se došla na ideju? Pa u inostranstvu vidjeli smo žene koje prave i baš nam se dopala ta ideja i onda smo i mi pokrenula i vidim da sad u poslednje vreme nam svi poručuju te torte. Vole. Da, u raznim bojama. Inače mi volimo rad sa fondanom. Radimo i buter krem i šlag, ali fondan nam je baš ono broj jedan. Da. Kako ste naučile su? Ajde krenimo da pravimo torte. Ajde. Pa možemo krenuti prvo od kora. Može, kako kažete. Ovdje smo već omutili belanca. Koliko? 4. Jer pravimo sada manju koru. Daži. Ništa. A možete da mi znači treba kora sa jedna? Pa mi sa petom uvek završavamo kada je fondan u pitanju i oblaganje. Da, sve zavisi, da. E, sada ja to malo mućkalicom promešam. I to da mi je kora. E, sad cipam u kalup, da. Samo ako može neko mi pomogne jer je preteško. Jeste, teška, znam.
Tada mi je kao zbog slikanja tako providna, ali je teška. Da, baš je teška. I koliko dugo se peče? Pa pečemo 15 do 20 minuta na 200 stepeni. Na 200, da. Okej. I tako još onda 3. Tako je. Poslove. Ti si svoj deo odradila baš, te briga. Da. I sada, vi pretpostavljam kad ste bile male niste znali da ćete se sve naći oko ovoga? Ne, nismo uopšte znali. Kako došlo onda do toga da krenete? Pa praznici. Praznici su nas da uvek skupljali, da budemo svi na okupu i da uvek proslavljamo. Uvek smo volili da imamo neke kolače, torte, medenjake, mafine, tu uvek spremimo. Da, i to je i dan danas tako. Da, svake godine to sve da se ukrasi, da cela kuća miriše na cimet, bukvalno, i onda baš to volimo. I medenjake, i popse, i mafine. A mi smo prvo i krenuli od medenjaka. Od medenjaka. A to nije lako, pogotovo i svrtavanje, kako ste to naučile? Tako je. Pa ima za nešto, postoji kalup za nešto, onako sa moukom. Ne znam kako, zato smo i krenule. Mislim, možda se pohvalimo, nijedna kurs nije završila. Bukvalno se iz ruku radimo. Zaista? Pa da, dobro, Tamara nam je tu, ona radi figurice. Najviše figurice, da. I to same radi? I to same. A dekoraciju najviše Mara i ja i naravno tu i Taja. Da. I sve ste sa mouke, ne znam vacu. Da, da, da. Mama je jako tamo. I to je svima čudno. Imali smo te neobične tada torte. Kao deca. I onda ste od nje nasledili? Da, ali ne, naravno mi završili smo fakultete, ja sam diplomirani ekonomista, Maja je... Isto, da. Isto, ja sam za ljudske resurse. Ali eto, totalno si put odvrano nešto drugo. U stvari, kažem, ti praznici. E, dobro, idemo dalje, onda šta ćemo sledeće? Sledeće pravimo film. Film pravimo od žumanaca, koje nam naravno ostanu od jaja. Naravno, dobro. Mutimo, znači, sad pravimo malo. Ja sam ovdje stavila 5 žumanaca sa 5 kašika šećera. Dodajemo jedan šećer. Ja ovo da uključim? Može. Da, da, dobro. Može. Može što dodajemo. Znači, 5 žumanaca. Da, i 5 kašika šećera. 5 kašika šećera, okej. Nadam se da će ovdje biti okej. Jedan vanilin šećer. Jedan vanil, to ti ovaj ovdje. Da. Evo ga. Sada trenutno ovdje jedan puding od vanile. Dobro. Ovo. Trebali smo veću činicu. Nema veze. To ti ide malo, ali... Evo ga. 3 kašike čvrstine. 3 kašike? Da. Opa. Jes malo manja. Jes. I za film je potrebno litra mlijeka. Dobro. Ovdje 800 ml, 200 dodajemo u ovu smesu. Znači, ovo grejemo, a deo ide kod tebe. Hopa. I ovo će biti mali problem. Dobro. E, baš smo uzeli premalu činu. Da. To je da ovaj vaš outfit malo ipak uprljamo. Da, da, da. Ne mogu da vas razaznam ko je ko. Kao uplekana je, a? Taja uvek napravi neki skandal. Ko? Ja. Taja. Da. Jel? Da, ona je poznata po tome. Vidi se. Kad nam se mleko ugrijalo, dodajemo umućenu smesu. Maja, drži ovo. A gdje se napravile proizvodnje? Kod sebe, kod kuće ili kako? Pa da, za sad smo i dalje još kao kućne radionice. Da. Evo. Mučkalica. Čekaj. Ovo baš. I sad to stavljaš u mleko. Da. Da se pravi fil. Da, da. Kuvamo dok se ne zguska. I pretpostavljam da je to ovaj koji je gotov. Jeste, da. I u jedan deo ide bela čokolada, a u drugi tamna čokolada. Samo što su mi to već napravili. Napravili, da. Aha, znači ovaj deo, ovo tu, na pola, kad se zgusne. Da, podeli se na pola. Na pola. Muti se sa puterom. A, dok je vruće ili mora da se čeka? Pa mora da se ohladi, dobro da bi se umutilo sa puterom. A sa po koliko putera? Sad trenutno ovdje po 100 grama. Po 100 grama? Da. Svaki deo po 100 grama putera. I dok on, ali kada odemo u vruć. Aha, znači ovako. Sad podelimo kad se zgusne. Da. Stavimo u jednu koliko bele. Bele, 100 grama. Dobro. A 150 crne čokolade. A 150 crne. Dobro. I onda kad se prohladi. Kad se dobro prohladi fil, onda dodajemo
po 100 grama. Da, ovde smo poređali, inače mutimo jedan pa delimo na pola. Da, da, ok, ok. Dobro, dobro. To je to. Svima jasno, ako nešto nije, bit će recept oba posle emisije na Instagram profilu Praktične žene recepti, ali svašta još možete, još mnogo više toga da vidite na Instagram profilu Sweet Sisters, ali pogledat ćemo ga nešto kasnije pa će biti opet jasnije. Dakle, filovi su spremni. Ajde. Ovde imamo već spremne korice. Dobro. Prepostavljam da će ti trebati ovo, ili ne? Pa može, kašika. Mi uglavnom kad pravimo torte, uvek namažemo malo fila dole. Super. Da se torta ne pomera. Da, da se ne pomera, da nam stoji. Bravo, to je dobar savjet. Evo imamo ovde. Na prvu koricu stavljamo nougat krem. A, prvo ide krem. Da. Jel ti pomožeš mati nešto njima? Jel te traže? Ne. Pomože kad treba nekako. Da se pojede, da se uzme. To pomože. Sweet Sisters, ali samo da mi kažete, imate donje crtice silne, pa kako onda? 4 donje crtice imamo, Sweet Sisters i opet 4 donje crtice. Aha, znači 4 donje crtice, Sweet Sisters i onda opet 4 donje. Samo se razmaknemo da se lepo vidi. To je ta dekoracija o kojoj smo vam pričali, kao crtani film. Da. Tako je, da. I ovo su medenjaci, mafini, bok sa medenjacima i to je isto bilo jako aktualno. Oko 8. marta. Oko 8. marta i vrtića. A, divno. Što su vam dobri. Da, i Harry Potter, da. Volimo te dečije tematike. Da, da. Da, baš. Ali talentovana ste, ovo je baš za crtanje. Da. I dosta smo precizne, to nam svi kažu, da smo možda i previše precizne. Pa rekla bih da, baš se dajete ono maksimalno. Da, da. Slatke ste, devojke. Jeste, samo da ako mogu iz režije da pokažu za novu godinu našu kućicu od medijaka. Da, može. I što ste pravile? Da, pa da. Hajde, baš. A sad je u susret novoj godini. Jeste, da. Evo je. Da, to je od medijaka kućica, da je to isto sve jestivo. Fan, jo, Bože, imate i jelko i kućice i sve. Da, da, da. Predivno je. Ovo ti igre ote da pojedeš. Da. Je neko čuva za sljedeću novu godinu? Pa da, dugo traje. To dugo traje. Jeste, medenjaci mogu da traju. Mogu, da. Devojke, bravo. Baš ti sjajne. Hvala. Hvala. Marijana, Teodora i Tamara, ne znam za trenutno koje ko nemojte da ih pitate. Ali sve su super. Stavila si nougat krem. Nougat krem, pa sam stavila crni fil, pa preko crnog fila sam stavila kockice čokolade. Aha, i kockice čokolade. I onda ide beli fil. Nema veze, mora preći slobodno. Ma naravno. Opusti se, imate vi već gotovu, tako da ovo je samo pokaz. Ovdje ide opet. I sad tako ide do kraja. Preko ovog crnog fila ide keks, utopljen u mlijeku. I tako ide 4 puta i onda završavamo 5. korom od oska. Od oska. Dobro. E sad, kad to završite, kakva vam je onda sad procedura posla oko dekoracije i svega? Pa ja preuzimam vodstvo za oblaganje tortom i sa dekoracijom. Dobro, dobro. Devojke, hoćemo li onda sada da... Hoćemo. Hoćemo? Da. Hajde. Jao, što je divno. Ovo je stvarno grota da se seče. Aj, ja, dođite vi, što ako meni padne, vi ćete me. Hajde, hajde. Ti, Taja. Hajde, hajde, Taja. Možda slobodno od ispod i to je to. U, ali je teško. Jeste. Pridržite vi. To je vaše. Gde ćemo? Ispred, tamo skroz, da. Pa pogledajte je, ljudi, kako je dobra. Da. Jeste. Stvarno je... Tako dobra fora sa ovim, kao da je nacrtano. Ovo nije jestivo. Ali možete probati. Misliš, a? Mogu da probaju samo najbliži, jel da? Matej, jel tako? Samo oni koji su baš tu. Sada vi secite. Seci se ovako pozadnje da se ovdje napred ne vidi da je sečana. Može. Ajde, hoćeš ti, Tajo. Ajde. Tajo. Teodora, kad je bila mala, nije znala da kaže Tamara. Da? Nego Tajo. I tako je ostao nadimak Tajo. Tako me svi zovu, čak i moj suprug. Ma nije valjda. Da. Znači ti si ostala Tajo u stvari. Da. E sada Tanja, hoćeš da ti ja dodam. Ima tu dole, slobodno. Evo tu tarjerića manjih. U, što je lepi presek, pogledajte. Jest. Ajde, Vese, dođi, vidim da gledaš, ajde. Ali, pod uslovom. Tajo, bolje nalegne da mi ne pomne. Šta ne može? Može, može? Ako ti kažeš koja je koja. Ne, ti moraš, ako ti hoćeš tortu, ti moraš da pogodiš. Morat ćemo ovo da pomerimo. Koja je Taja?
Taja? Taja. Taja. Ovo je do tebe. Nije. Ona je tamo. Nije. Nije. Onda gdje on? Nema, nema torte. Nema. Sorry. Kako ni? Sorry, ko je Taja? Jedna od njih. Jedna od njih. Jedna od njih. Ko je to rekao? Svaka čast, evo to. Dobar je odgovor, volim. Moram da pričam. Ajde, Veso, dođi. Moraš, moraš. Možete, možete. Ja se izvinjavam, ali ja parče torte moram da dam. Naravno, Matej, pa to je najvažnije. Ali prvo Nataš, prvo Nataš da ne prva torta. Moja ti, vidiš da posljednja dođe na toliko mome. Ali šta se mora, teško nije. Ko je probao da vidimo, gospođo? Šta kaže? Jedna od njih. Jedna od njih. Kakva je torta? Malo me podsjeća na klasičnu neku tortu, mada miris mi je odličan. I topi se u ustima, normalno. Hvala. Tek nisam pijela buduškicu. Evo, nisi. Evo, nisam, mi je mama dala buduškicu. Iznutra je ovakva. Iznutra takva, ovako, ovakva. Hvala. Hvala. Matej, da. Što ti kažeš kakva je torta? Odlično. Jesi već jeo do sada? Da. Više puta. Mm-hmm. Ja nisam, meni je prvi put. Ali sam 100% sigurna da bi moja deca najviše na svijetu ovakvu tortu jela. Znači, nema šanse, ovo je bez greške torta. Yes. Hvala. Samo vi ženske moje uživajte, sisters, odnosno Sweet Sisters na Instagram profilu. Pogledajte ih koliko su stvarno slatke. I ja bih ovako za kraj da uzmemo jednu tortu. Ja ću sa strane. Presno. I